Izabrana je tema jako dobra i aktuelna, naravno, da ne kažem za sva vremena. Nije za sva vremena. Evo sad ćemo početi ovako. Postoje dve poslovice, mislim da su obe ruske poslovice. Gledajte kako glasi jedna. Prva žena zora jutarnja, druga žena sunce sjajno. Druga poslovica, ženiti se mlad rano je, a star kasno je. Ove poslovice, namjerno vam sad tako počinje, baš su me malo iznenadili i zbunile. One kao da su juče od nekoga pronađene. Uopšte starost poslovice uvek bila zagonetna. Naše poslovice Vukove, pisao sam jednu knjigu, Psihološka tumačenja Vukovih poslovica. Sad, ako Bog da, čak u toku juna treba da izađe druga knjiga, Psihološko tumačenje Vukovih i ruskih poslovica. Predivno, to su mudrosti nečuvene i naših ruskih, ali Vukove poslovice, odnosno on koji ih je skupljao, samo to Vuk da je radio pa bi bilo dosta. Ali ove poslovice su sasvim neobične. Ženiti se rano nije dobro, ženiti se kasno nije dobro. Kako to? Kad je patrijarhat srpski, koji traje 1000 godina valjda, a hrišćanstvo 2000 godina, znalo se uvek da su brakovi sklapani u mladosti. Uvek se daje onaj klasičan primer sveštenika. On završi bogosloviju sa 19 godina, odsluži vojsku godinu dana i sa 20 godina da bi bio pop u svome mestu ili nekom drugom, ne mora biti njegovo rodno mesto, treba da se ženi. Obično uzima devojku čednu, 15, 16, 17, 18 godina iz kuće sveštenika. Tako je to bilo najčešće. Dobro, ovo je bio primer sveštenika, ali ne mora biti sveštenik u pitanju. Jednom reči bili brakovi većinom mlađi, ajde tako da kažemo. To je sve trajalo negde do početka Drugog svetskog rata. Tako je bilo više manje u Evropi, ne samo kod nas. I kako su se sklapali brakovi, ajde i to malo da prokomentarišemo, pa roditelji su sklapali brakove. To vam danas izgleda neobično i čudno, jel da? Tako je to bilo, mnogi znaju to. U malom mestu, na primer nekom, idu dečak sa 13, 14, 15 godina i devojka, devojčica, drže se za ruke, nikom ništa, a otac kaže, taj ti neće biti nikad muž. Ili obratno, ta neće biti nikad tvoja žena. Zašto, tata? Zato što u toj porodici ima ili duševnih bolesnika, ili samoubistva, ili ubistva, ili alkoholizma. Roditelji, očevi znali tačno kako treba i birali. Prijateljske porodice najčešće bile, slušala deca. Naravno, nisu imali više 15 godina, imali 18, 19, 20, ne više. Slušali roditelje i to nije bilo tako loše. Nemam ja nostalgije nikakve za tim dobom, nemojte to pomišljati. Imam dosta godina, modern sam u nekom, mislim, dobrom smislu reči. Dakle, to je bilo, dobro je bilo, ostajem pri tome. Naravno, to je i crkva imala svoj, gde su bili rastavljeni brakovi. Rođen sam u Beogradu, to je bio skandal u Beogradu pre Drugog svetskog rata kad se neko razvede. Građanske porodice, ja sam takođe potekao iz građanske porodice, to se pričalo u Beogradu, rastavili se. Zašto su se rastavili? Ljubopitljivi bili ljudi,
treba razlikovati ljubopitljivost od radoznalosti, nemojte, to nije isto. Nemojte od zdravog deteta, malog sa 2, 3, 4 godine, praviti budućeg malograđanina, a dete zdravo rođeno je radoznalo, ne ljubopitljivo. Razlikujemo to. Nismo rekli da se isključe telefoni, jel da? Dobro, to ćete uraditi, naravno. Ova druga poslovica, ta prva je bila jutarnja zora, prvi brak, a druga žena, to je drugi brak praktično. Vrlo mi čudno, kad je ta i jedna i druga poslovica nastala, bilo u Rusiji, bilo kod nas, jer poslovice su starog datuma, razume se, ko zna kad je to sve ono što znamo od Vukovih poslovica, kad je u narodu to zaživelo, mora biti jako davno. Da li iz našeg naroda to sve poteklo ili je bilo uticaja i sa strane, ne znam ni to dovoljno. Tek poslovice su uvek zanimljive. Treba mladi ljudi da čitaju Vukove narodne poslovice, to bi trebalo bude i lektira neka. Tema glasi izbor partnera, slučaj, zakonitost, ajde da dodamo još i sloboda. Dakle, naši izbori partnera su nužni, zakoniti, da li slučajni i slobodni. Pazite, tu slučajnost ja bi skoro bio sklon da odbacim potpuno. Slučajnost, izbor partnera, našli se negde, možda i u svetu. Vidite, pre neki dan neka naša Srpkinja se zaljubila u Indusa i brak je sklopljen, jel da? Srpkinja i Indus, pravi Indus. Dakle, sad je sve više, to nije bilo ranije toliko, mešoviti brakova ima sve više. Baš na Balkanu to i nije bilo tako sreća velika s mešovitim brakovima, ali Amerika se sastoji od mešovitih brakova od kad postoji Amerika i to funkcioniše dobro. Slučajnosti, zašto je to tako meni zagonetno? Veliki ruski religiozni filosof Nikolaj Berdjajev, bio marksista jedno vreme, i baš je dobro što je bio marksista, i postao posle toga duboko religiozan pravoslavan hrišćanin, kao filozof, nije bio teolog. Govorio je da istorijom, čovekom upravlja Božja promisao, nužnost i slučaj. A dalje nije mnogo objašnjavao, tako da nam je ostavio zagonetku veliku, ali dobro rečeno. Božja promisao za one koji veruju, ali i to nije baš tako lako. Božja promisao. Božja promisao je sigurno prisutna u životu svakog pojedinca, ali u istoriji nije mnogo ubedljivo. Šta su Srbi Bogu skrivili da su bili skoro 500 godina, nemojte reći 500 godina Turaka, nije tako bilo. Za vreme Stefana Lazarevića pa i Đurđa Brankovića bilo je to današnjim jezikom, da kažem, autonomija, jedna velika slobodna autonomija, kultura, a još kako postojala. Veliki despot Stefan, nikad dovoljno njemu lepo da se kaže, a bio je ratnik. Božja promisao u životu pojedinca, kažem da postoji, treba ga otkrivati i to nije baš tako lako. U istoriji, ne znam, teško, čak i Berdjajev je bio mišljenja da takozvano teleološko gledanje na istoriju, dakle ne teološko, nego teleološko, a to je ciljno, dakle neki cilj ima istorija, neki cilj imaju i narodi u istoriji, to je teleologija, sumnjao je Berdjajev da tako nešto postoji. Ne možemo znati dovoljno, Božje promise u istoriji. Nužnost, naravno da postoji nužnost u našem životu, kako da ne. Znate da uvek isto govorimo da je čovjek dat i zadat. To je toliko dobro, ja ne znam ko je to prvi rekao, izgovorio davno, i to ko zna gde u Evropi, da li kod nas. Čovjek je dat i zadat.
Sjajno. Celo bi predavanje moglo da se održi na tu temu. Kako dat? Pa dat genetikom, dat narodom u kome je rođen, prenatalnim dobom, razume se, ranim detinjstvom, dat. A zadat, to je mnogo važnije, naravno od koga zadat sad, ko je zadao nama neke zadatke? Bog, narod, roditelji, neka unutrašnja potreba za individuacijom, pa bi onda još došlo i ono oboženje, teozis. U svakom slučaju čovjek je determinisano biće, jako ograničeno. Eto čime. Ta genetika, i prošlog puta sam vam to govorio, izvinite ako nešto ponavljam od prošle godine, američka genetika jako pesimistička. Kaže da su na putu da dokažu da su alkoholičari, narkomani, seksualno perverzni, neki duševni bolesnici, ne svi, silovatelji, genski uslovljeni. I naravno odmah da pitamo, pa jesu li oni bolesnici ili grešnici? Nema odgovora, vrlo teško. Ako su bolesnici, treba ih lečiti. Mi smo u psihijatriji dosta bili skloni, i kad sam bio mlađi psihijatar, da su ubice i samoubice poremećeni ljudi. Ne mora biti, ali ostajem pri tome kao psihijatar, priličan broj samoubica nisu bili zdravi ljudi. Ali neki od njih kad nisu uspeli u samoubistvu, to nije tema, istina, kad nisu uspeli u samoubistvu, onda ili nikad više ne pokušaju, ili ponavljaju drugi, treći, četvrti put, dok se stvarno ne ubiju. Ubice, a uvijek može da se objasni zašto je neko ubica postao, a to opet ide negde na neku datost, rano detinjstvo, nasleđe, pa sad ne moraju biti ubice u nasleđu, mada Leopold Sondi, veliko ime, sad je prevedena knjiga, izašla je o familijarno nesvesnom, mađarski Jevrejin koji je na vreme prešao u Švajcarsku i postao Švajcarac, upoznao sam ga kad sam bio u Švajcarskoj, jako zanimljiv, umro je davno, govorio je da postoji familijarno nesvesno. Čak jedan test ima, i danas postoji taj Sondijev test, gde ponešto izađe iz porodice u tom testu, obično negativno. I znate šta Sondi kaže? To sad ide čak i u prilog Srba koji mnogo i ne znaju svoje pretke. Crnogorci nešto bolje znaju te pretke, a Srbi deda, baba, pradeda, ajde još nekako tu, ali dalje mnogo ne. Za razliku od Švajcaraca, na primjer, koji 200 godina ne ratuju i koji znaju te svoje pretke, zapisano, od čega je umro zapisano pre mnogo vremena. Sondi kaže, nema familije u kojoj nije bio ubica, samo ubica ili duševni bolesnik. To deluje ovako malo, jel da, šokantno ili pesimistički, ja mislim da je on potpuno u pravu. Ne postoji tako nešto. I opet kažem, možda i dobro što ne znamo sve to dovoljno, a nekad i znamo. Onda je to opterećenje neko. Sad dolazi ono zadato. Neka je bila čak i rđava genetika nekog od nas, ne bila nego i sada, ali zadato nam je kako? Pa sloboda volje. Pa sad nećemo o tome pričati. To je najteži filozofsko-religiozni problem, gde ljudi pre Hrista davno i u Indiji i u staroj Grčkoj razbijali su glavu, da li čovek ima slobodnu volju. Hrišćanstvo, duboko ubeđeno, 2000 godina, Bog nam je dao slobodnu volju. Kako slobodnu volju, kad sam malo pre rekao da smo determinisani? Pa determinisani smo u mnogo čemu, ali ne do kraja. Imamo slobodnu volju i kad smo i sa najgorom genetikom, i ne mora biti rđava genetika, može biti rđavo prenatalno doba i prve 3 do 5 godina života detinjstva.
Pa kako je na Balkanu bilo? Pa to je loše bilo više manje. I sa majkama koje su nosile decu, pa i kasnije, ne samo ratovi, nego i mnoge nevolje druge prirode, pa onda poslednjih decenija rastavljeni brakovi. To bi bilo jako pesimistički ako bi prenatalni psiholozi bili u pravu da do 3., 5. godine života stvar je sa ljudskim karakterom završeno. Ali pasite, to većina psihologija danas kaže. Svejedno kakve su orijentacije, spiritualne, materialističke, 3 do 5 godina, to je to onaj čuveni upijajući Marije Montessori, jednog od najvećih pedagoga 20. veka, duboko religiozne Italijanke, prevedena na gotovo sve evropske jezike, postoji i centri Marije Montessori i kod nas postoji, u Zagrebu, u Beogradu, u Novom Sadu. 3 do 5 godina života dete upijajući kakav prelepi naslov, tako se zove knjiga, Upijajući pa koliko je važno da roditelji, otac i majka, žive u dobrim odnosima bar prvih 5 godina. To je najvažnije, a tu baš i ne ide sve najbolje, tako da vidite ovo sada neko predbračno vreme koje traje po nekoliko godina iz raznih razloga, između ostalih i ekonomskih. Možda ima čak i neke prednosti. Ono ranije, a ne ranije patrijarhalno doba, tu nije bilo nikakvog rastavljanja. Ko se rastavljao, taman posle. Žene su i bile i maltene nepismene, nisu učile škole nikakve. Morali su ostati sa muževima takvim kakvi su bili, a nisu bili baš ni srpski muževi uvek najgori. Ali bilo je dosta grubosti, naši poznati etnolozi i etnopsiholozi od Vuka Karadžića do Erdeljanovića, Tihomira Đorđevića, dosta tužne priče su ostavili iz patrijarhata srpskog. Bilo puno pozitivnog u tom patrijarhatu, naravno bio red, crkva imala veliku ulogu, znalo se ipak šta može, šta ne može, ne, to više nema i sad je dobro. Slobodni izbor partnera najređe. Šta bi to bilo slobodan izbor partnera? To nije ni slučajnost ni nužnost, nego je zrelost. Znate, to već čitali ste i govorio sam ja ovde ranije, nema potpuno zrelih ljudi. Savremena psihologija, dosta davno, ne od juče, tvrdi s pravom, zrelosti potpune nema, ni naroda, ni pojedinaca. Mi smo na putu zrelosti, ako smo na putu, i opet vam ponavljam ono što sam vam sigurno prošle godine govorio, stara jevrejska izreka, ako ne postanemo bolji, postaćemo gori. To vam potvrđuje savremena psihologija. Sad to kad kažemo ako ne postanemo bolji, pa nismo iz dana u dan bolji. Imamo progresivno i regresivno u nama svima. Taman nam se čini da smo nešto od rđavih crta karaktera, svejedno da li genetskih ili stečenih u ranom detinjstvu, stekli, pa taman nam se čini da smo to malo popravili, kad ono posle nekog vremena opet isto ono staro loše. Tako da je to borba maltene celog života, pa hrišćani, ne samo hrišćani, kažu to je borba dobra i zla. Svuda u svetu i u čoveku najviše, naravno. A šta bi bila zakonitost u izboru partnera? Rekao sam, slobodan izbor, veoma retko, relativno zreli partneri. Pa sad koliko godina imaju ti zreli partneri, eto i to možemo dodirnuti. Malo pre sam rekao, mladi brakovi. Pazite, istraživanje u Evropi, mnogi znaju možda, trajala su nekoliko godina ta istraživanja, time hoću da kažem da su vrlo ozbiljna. U svim evropskim zemljama, dakle ne samo u nekim, prosečan muškarac danas ženi se sa 35 godina, a žena ima 30. To je prosek u Evropi. Kod nas istraživanja još su u toku,
muškarac ima 30, žena 28. Vidite kako se sve jako promenilo. Ne znam, istraživanja jako me zanimaju. Ti stariji brakovi, ne moraju biti stari, šta sad ona 28, on 30, to nije starost, ali u odnosu na nekadašnje vreme jeste. Da li su ti brakovi stariji, neka budu i preko 30 godina, čvršći, zreliji, stalniji ili nisu? Nedavno sam držao predavanje u Subotici, bili dosta sveštenika bilo, i ja to kažem kako bih očekivao, ali ne znam istraživanja, da budu nešto čvršći ti stariji brakovi. On kaže, ovdje u Subotici nije tako. Pa rekao, kako? Pa kaže, mlađi brakovi su čvršći. Subotica. Ne mora da znači, naravno, da je to neki uzor za sve ostale, ali bilo bi zanimljivo ta istraživanja. To bi trebalo da budu i sociolozi, i psiholozi, i teolozi. To nikako da ostvarimo ovdje kod nas. To se davno, naravno, u Evropi ostvarilo. Pravi istraživanja, ozbiljna istraživanja. Ekipa jedna, ne može samo teolog, više ne može samo teolog da pravi, niti samo psiholog. Sve je to povezano jedno s drugim. Dakle, teolog, sociolog i psiholog. Bilo bi zanimljivo, jer i kod nas, naravno, da raste broj starijih bračnih drugova, deca, pa rađaju se deca, što ne bi. Do 35. godine žena može i sa 45 da rađa, pogotovo ako je pre toga rodila. Do 35. godine ide to rađanje, ali ginekolozi, ugledni naši, kažu, u mlađim godinama rađajte. To opet ono ispada, žena najkasnije do 28. Kaže vam, ponovo može, rodi se zdravo dete, ali nije isto. Nije isti ni razvoj posle toga. Stariji brakovi sa decom, i to sam vam pričao prošle godine, ja mislim, bilo je, to sam ja slušao kao dečko pre rata Drugog svjetskog. Otac ima 40 i nešto, to se prepričavalo u Beogradu. Gde je našao da se sa 44 godine ženi, ona ima 35, rodilo se dete veoma inteligentno i veoma tužno. I to se zvalo pre rata star mali. Star mali. Zašto star mali? Stariji roditelji ne znaju da se igraju s decom. To je onaj homo ludens, u svima nama prisutan, arhetipski prisutan, dakle čovjek nije samo homo faber, homo religiosus, homo kreator, naravno, nego i homo ludens. To ima i u životinjskom svetu, postoji nagon za igrom, kako da ne, svuda postoji. Stari roditelji jednostavno ne znaju više da se igraju s decom, pa im nude sve moguće igračke, a nije isto ni igračke, ni knjige. Mlada majka, 25 godina, otac 26, na primer, znaju da se igraju, još je u njima sačuvano nešto od tog igračkog. Dobro, to sve manje i manje. U Evropi ovaj prosek raste, pa ste 35 godina muškarac, očekuju da će za nekoliko godina to biti 38 i 40, žena će imati 35 i preko 35. Nije isto više, ali vraćam se na to da ne znam, možda su čvršći brakovi. Vidite, ima ova poslovica, kaže, drugi brak, sunce sjajno. Prva žena, jutarnja zora, a druga žena, sunce sjajno. Žao me, to sam pričao možda isto ranije, vrlo me žao što nisam pisao o uspelom drugom, čak i trećem braku. Pazite, to je retko, da se ne zanosimo. Drugi brak gori od prvog, skoro po pravilu. Treći brak još gori nego drugi, pa onda kažu i on i ona, pa ona prva ili onaj prvi bio najbolji. Šta mi je trebalo? A kako drugi brak da bude bolji, a treći najbolji? To se zove individuacija.
on ili ona su nešto naučili iz prvog rastavljenog braka. Prvi rastavljeni brak nije bio dobar. Vratit ćemo se na to zašto nije bio dobar. Naučio nešto, sad izgleda vam ovo što ću vam reći, a možda sam i pričao, opet izvinite, ko iz knjige. Imao sam pacijentkinja, evo jedne se dobro sećam, imala je oko 40 godina, rastavljena iz trećeg braka. I sad dolazi kod mene i kaže, doktore, ja mislim da je do mene nešto. Trebalo je 3 braka da bi shvatila da je nešto do nje. Pa rekao, ajde pričajte, kakav je bio prvi muž? Alkoholičar. Drugi, kockar. Treći, ženskaroš. A kaže vam ko šema nekako iz knjige, a evo ja imao takvu pacijentkinju. Bilo je još, ne tako bukvalno, ali loš izbor. Prvi bio loš izbor, pa se ponavlja izbor. Ništa nisu naučili, ni on, ni ona. Tako da drugi brak, ne valja, treći brak još gori, ali ovo, baš me žao što nisam pisao, imao sam primere. E sad, ako u prvom braku nema dece, što je retko, to je još i sreća Božja. Pa u drugom braku boljem deca, pa u trećem također deca mogu još da rađaju. Pomalo star mala deca, tačno, ali šta je zakonitost? Izbor partnera. Kako biramo partnera? Pa ja rekao sam slučajno i slobodno ređe. Ipak je to zakonitost. U čemu je zakonitost? Pa u roditeljima našim. Čitali ste mnogo puta i slušali, ne samo od mene, svaki muškarac nosi ženu u sebi. Fiziološki, hormonalno i psihički. Psihički, to je anima u muškarcu, Jungov izraz, a to je njegova majka. Anima. Žena nosi muškarca u sebi. Fiziološki, hormonalno i psihički, to je animus. Muškarac u ženi. Kakva će dinamika biti u toku života, u toku individuacije, eventualno i oboženja, je vrlo različito i od mnogo čega zavisi, od potencijala vitalnih u muškarcu i ženi, kako će da se pomiri taj muškarac i žena u svakom od nas. Srbi već sa muškarac, nema drugoga, da je im sad ideja da u njemu ima žene, taman posla, još i to. Pa još muškarac da plače. Jadni srpski muškarci. A tako je bilo vreme. Muškarac da plače u porodici, pred ženom ili decom. Pa ja isto to baš nisam mnogo video u svom životu dok nisam u Evropu otišao. Tamo sam živeo, čuli ste, Švajcarska, Francuska, Nemačka, to je nekoliko godina bilo, nisam bio emigrant, nego sam produžavao pasoš, bio sam Jugosloven. Bilo primjera, plače muškarac pred ženom, žena, ništa, ne reaguje, verujte, ne reaguje. Kako bi to ovdje izgledalo, kakav je to slabić koji plače predavnom. To je sad, ko zna koliko će vremena proći, možda već ima nekih primjera i kod nas sada već, pa pred decom još plakati, plakanje. Pa plakanje je Božji dar. Kad sam odlazio u Svetu Goru, bio sam više puta, pa su mi se kaluđeri neki žalili. Ne plačem već 2 godine, kažu mi neki kaluđeri. Pa, pitam ja, bio sam mlad, pa šta sad to znači? Napustio me Bog. Na putu su fiziolozi da otkriju toksine u suzama. Prema tome plačite. Ne veštački, nemojte stavljati ren pod nos ili ne znam šta. Nemojte veštački, kad god vam se plače. Jadne žene nisu ništa drugo ni mogle mnogo decenija ili vekova u srpskoj porodici nego da plaču. To im je jedino oružje bilo. A srpski muževi to baš nisu voleli. Žena ne sme da bude ni bolesna, ni da plače.
To je bilo precenjivanje, s jedne strane podcenjivanje žene, naravno, s druge strane precenjivanje. Deca, kuvanje, dosta je to i mora bude jaka. Žene su jake, znate da imate i sada dovoljno primjera da ipak češće ostaju žene bez muževa, duže žive. Znate da se kaže uvek imaju 3 života ko mačke, pa sad ne sve, eto moja supruga umrla pre mene. Ima i takvih primjera, ali žene su jake, nose u sebi zemlju, vodu, mesec. Prvobitna religija u svetu, da pravim skok malo prema mitologiji, je bila religija meseca, ne sunca. Sunce je naknadno došlo. I sad ovo vam kažem, nek vas opet to ne zbunjuje. Isak Rabin, naš rabin u Beogradu, mi je rekao to i pred svima je rekao, ne predavnom, bilo jedno predavanje. Avram nije bio Jevrejin. Pripadao je mnogobožačkom plemenu Tarah ili Tareh. Otac se zvao Tara, vidite sad neki daju u porodici imena ženskoj deci Tara. Mi imamo planinu Taru, imamo reku Taru, ali Tara je vrlo staro. Otac Avrama se zvao Tara. I to mnogobožačko pleme, valjda ipak semitsko, a to nisu bili Jevreji. Među semitima bilo mnogo naroda u ono doba. Jevreji malo kasnije su se pojavili, eto od Avrama, koji je nešto doživeo. To pleme je poštovalo mesec. Kult meseca je bio, a to je onda matrijarhat, dragi moji. I to je ono što me muči mnogo godina već. Naučnici nisu do kraja odlučili da li je pre patrijarhata postojao matrijarhat. Po svoj prilici da jeste. Ne u onom obliku kako je posle patrijarhat ovladao svetom. Ko zna u kom obliku, gde, kako, ali postojali i polijandrija, žene su imali više muževa. Nije bilo samo da muže imaju više žena, nego je bilo i tako. Naravno, rađanje uvek u centru bilo. Uvek u centru pažnje. Vi znate kod islamista da imate taj šerijat, njihov zakon, oni kažu Bog je to dao, nisu oni izmislili, 4 žene. Ako može, sve manje i manje, Jusuf Pahić, naš školovani muftija, pitao sam ga, kaže sve manje i manje, 4 žene, cilj islama, kaže on, je 1 žena. Dobro, ali od kad postoji islam, bilo više žena. Nije u pitanju seks. Nije u pitanju seks, mada 4 žene ili 3 žene sprečavaju mogućnost preljube. Ali je bitno rađanje, ne toliko seks, rađanje. I sad možete misliti 4 žene, Saudijska Arabija, gde još ima ponegde još bogati muslimani, svaka rađa, bar po 2, to je 8. 4 puta 2, 8. I sad neću ni sebe ni vas da plašim. 1.300.000 ima muslimana, a mi Evropljani, naravno i balkanski Srbi, nema dece, ja nemam dece, nema dece i sve manje, i ne samo ovde, nego i u Evropi. Amerika je bila dugo, tamo je počelo isto polako da opada, ali je dugo bila ispred Evrope po broju dece. Pa reći ćete, pa da bome ekonomija, ekonomski moment, eto zrno istina kod Marksa, kad je bogata neka zemlja, što ne bi imao više dece. Ali imate i taj paradoks da što su više školovani ljudi, sve manje dece ima. Ali Amerika i školovani i bogati i imali po 3 dece u proseku. U Holandiji sam radio jedno vreme kao lekar, bogati Holanđani, ali intelektualci, 3-4 dece, hoćete verovati. Dakle, nije uvek to vezano samo za siromašne, ono ranije jadni siromašni, a i sada koliko ima siromašnog sveta i kod nas, ali tek u svetu rađaju, Boga mi. Nema pobačaja, ali ajde, nećemo sad i o pobačaju.
Mnogo pobačaja svaki dan u Beogradu, verovatno i u drugim mestima. Neprosvećenost. A ko ima najmanje pobačaja u Evropi, opet duga istraživanja, Holandija, 5%. Kako to? Niti su mnogo religiozni. Divna Holandija, vredan svet, beskrajno, otima vekovima od mora kopno, prelepi gradovi u Holandiji, stari gradovi kod da ste ušli u srednji vek, Utrecht, Leiden, Delft kod Haga, vrlo blizu, sve sam ih posetio, prelepo, umereno ljubazni Holanđani, umereno ljubazni, s njima se lepo moglo živjeti i razgovarati dok sam tamo bio. Otkud tako malo pobačaja? Prosvećenost. Pa neću o svom narodu da govorim da je neprosvećen, a bojim se da ima nešto od toga. Kako ćemo s tim izaći na kraj? 2 miliona opet nepismenih, da li je tačno? Pa kako to večno tako? Posle Drugog svetskog rata, valjda i pre Drugog svetskog rata se opismenjivao srpski svet. Valjda je bilo škole i onda, kako ne bi. Ne znam koliko je bilo onda nepismenih, da li ima podataka pre Drugog rata. Posle Drugog rata oko 2 miliona u Titovo vreme, pa onda prešlo to vreme, pa taman ti se činilo, valjda se opismenilo, opet oko 2 miliona. Ne znam. Znate šta, polupismeni gori od nepismenog, to se davno znalo. Poluškolovan gori od neškolovanog. Koja je zakonitost u izboru partnera? Pozitivna i negativna. Evo pozitivne zakonitosti, zakonitost u izboru partnera. Dobar odnos majke sa sinom, dobar odnos oca sa ćerkom. To se zove identifikacija deteta, već deteta i posle sa ocem i majkom. Izabraće partnera koji će biti kao majka. Imao sam primere, baš ne malo. Majka plava ili crna, žena buduća plava ili crna, ime Milica ili Nada, sećam se, zove se i žena tako. I to je dobro bilo sve, brak dobro funkcioniše i dalje, kada je identifikacija dobra. To sa ćerkama isto važi kao i sa sinovima. A kad ne valjaju izbori partnera, onda kada u braku preovlađuje takozvani Edipov kompleks, nije baš dobra reč, Jung je ispravio Freuda pa je govorio svi imamo komplekse jer imamo konflikte, to je značajno. Tako da nemojte govoriti kompleks, kompleksiran, on je kompleksiran, ne, to su konflikti, svi ljudi imaju komplekse, ako ćete, baš tako jer imaju konflikte. Majka navalila na sina, srpske majke su umele tako. Ajde kad ih je bilo 3, 4 dece, to je bilo jedino normalno vreme. Pa nemam ni to nostalgije za tako nečim. Šta je trebalo nekad i školovanim Srbima pre Drugog rata? Psiholog, psihoterapeut, bračno savjetovalište. 3, 4 dece, blago onome koji sada može da ima toliko, mali broj, čak se umeju sad da kažu ljudi, pa ti su neodgovorni. Pa imaju 5, 6, 7. Pa sad možda ima malo i neodgovornosti. Nema pobačaja. Da, ono sam malo pre s Holandijom rekao, prosvećeni ljudi, a šta znači prosvećeni? Pa paze pri odnosima. Pa ni tamo neka nevinost u pitanju velika. Pre braka imaju odnose, čak i sveštenici i naši sad su malo zbunjeni, pa kad im se ispovedaju, Kaluđeri su mnogo strožiji, kad se ispovedaju pa ispričaju tako nešto pre braka ili još nisu se ni uzeli pre braka, pa menjanje partnera. A kako će ako ima 35 godina muškarac u Evropi, ajde kod nas 30 na primjer, a ima i više od 30, prosek, kad se ženi. Pa šta da radi do 30. godine? Pa žena isto, 28 godina, šta da radi? Neka bila čuvena onanija.
O onaniji danas niko živi niti piše, niti priča. Ono je bilo ranije i strah, uterivali su u strah i crkva i lekari. Štetna onanija, a ono Freud otkrio infantilnu onaniju. Bože, danas bi ga ubili Freuda. Šta je on Evropi servirao, a sve bilo tačno. Deca sa 3 godine, ne svako dete, oko 3 godine ima infantilnu onaniju. To su istraživali, naravno, ne svako dete, ali dosta njih ima infantilnu onaniju. I šta bi roditelji trebalo da rade? Nikako da kažnjavaju decu. Ljute paprike su kod nas stavljali majke na prste detetu od 3 godine, možete misliti. I muško i žensko. Orgazam, pocrveni, i muško i žensko. Otkriva svoj organ, zar je to nešto neobično? Kažu, tamo gde nema dovoljno brige oca i majke za dete koje ima 2, 3, 4 godine, ono počinje onda da traži u sebi zadovoljstvo, samo zadovoljstvo. Eto onanija. Nikako dete ni opominjati čak ne, samo od sebe prestaće. A ako ga budeš kažnjavao, pretio da onanija možda traje sve do puberteta, bez prestanka, 5, 6, 7 godina, dalje će onanisati. Sad dolazi, naravno, adolescentno doba i današnje vreme. Što bi mlad sa 16, 17, 18 godina mladić, zašto bi onanisao? Kad ima pored sebe lepu Srpkinju sa 13, 14, 15 godina, gde je ona spremna za seksualni odnos? Vidite šta mediji rade i kakva je atmosfera danas. To ne valja ništa, ona je spremna, ona je razvijena, ona ima menstruacija, ona je lepa. Što bi mladić sa 17 godina koji je opremljen potpuno za seksualne odnose, opet ne emotivno, inteligencija je emotivna. Vidite, onaj David Goleman je pisao sjajnu knjigu, ima kod nas prevedeno, Emotivna inteligencija. Gde je to bilo ranije moguće? Pa takve su mi emocije, takva osjećanja, šta da radim? Ama ne, možeš upravljati svojim emocijama, možeš i školovati, to je važno. Pitale me majke, pa šta da kažem ćerkama? Ćerki, šta da kažem? Zaljubila se. A zaljube se, stvarno se zaljube. Čak devojke više nego mladići. 14, 15, 16 godina zaljubi se istinski. U nekoga koji ima 17, 18 godina ne mora da ima više. I sad, taj neko, a nije samo ovde, to i u Evropi tako, a još neko izdržat će još neko vreme, ne baš suviše dugačko. Ako izdrži nekoliko nedelja, već i to mnogo, i traži onda da ide u krevet s njim ona. I ide u krevet i pobačaj, posle može da ne zatrudni nikad više, dovoljan jedan pobačaj, mada je bilo primjera naravno i 10 pobačaja, pa opet zatrudni, žene jake, ali ne sve, bude posle jednog jedinog, srećom retko, ne može da zatrudni više ni jedan puta posle toga. Ne valja ništa, a onda je on još i napusti, muškarci ko leptiri. Neće ta veza trajati, pa kao u bajci, imali odnos kad je on imao 17 godina, a ona 14 i sad će zajedno biti tako, školovaće se, pa će se i uzeti kao mlad brak neki. Divno ako tako ima nešto, ali retko. Muškarci je napuste, pa neku drugu traže, a ona bude nesrećna, ne svaka. A šta onda biva sa njome posle toga? Pa je ili postaje kurva, ili neće muškarce više uopšte. Imao sam nekoliko lezbejki kao pacijentkinja koje su tako prošle. Muškarci su posle toga zverovi. Neće više da čuje za muškarca, seksualni nagon traje, postoji, a onda počinje sa ženama sličnim, kao što je imala ona istoriju, mada ima i nekih izgleda urođenih homoseksualaca i lezbejki, vrlo mali procenat, tako nauka kaže.
Tako da pustite osudu homoseksualaca, nemojte to, dragi Srbi. To se zove homofobija, jel da? A onda ti Srbi, a ne kažem ja to, nego kažu pametniji od mene psiholozi, imaju strah za svoju muškost. Jer u svakom od nas ima pomalo i homoseksualnog. Opet Freudovo veliko otkriće koje se potvrdilo od mnogih, tako da to nije neobično. Zato su zatvori zanimljivi jako. Šta biva neko ko je osuđen 10 godina, Amerikanci i to istraživali, pa je oko četvrtine, vidite to i nije mnogo, muškaraca i žena postaju homoseksualni. Pa kad izađu sa robije, jedan manji deo vraća se na normalu, a drugi ostaju, a pre toga nije im padalo na pamet uopšte da budu. A vidite to malo strah onda strah u svakom od nas. Je to moguće da svako od nas može postati pod nekim uslovima homoseksualan? Sad možda preteruju neki psiholozi, psihoterapeuti i kažu da, svako od nas može pod izvesnim uslovima postati homoseksualan. Ta loša zakonitost je onda kada se pojavi Edipova situacija, jer je majka suviše poklanjala pažnje sinu. Kralj Edip, ko što znate iz grčkog mita, ubio je oca kralja Laja i oženio se svojom majkom Jokastom. Ona mu je postala žena. To je bilo ono strašno proročište da će tako biti, naravno da nije znao niti da je ubio oca, niti da mu je to majka. A kad je saznao da je to, onda je iskopao sebi oči, a majka Jokasta, njegova žena i majka, je obesila se. Tako da ne treba preterivati, ajde da idemo dalje, ne treba preterivati majke. Ne znam sada da li je sad malo bolje nego nekada. Nekada srpska žena najvažnije bilo da se uda i da ima decu. To je bilo najvažnije. A šta će s mužem biti? Manje više. Nek donosi novac u kuću, bude relativno dobar sa njome i sa decom, da li će imati ljubavnicu ili neće, baš mnoge žene nije bila briga. To vam ja sad iz moje psihoterapeutske prakse kažem, još kaže, neka ima, bar mene ostavlja na miru. Još i to. Ali onda ne valja, taj njen seksualni libido, a ona ima samo 28, neka ima i 38 godina. Seksualni libido traje dugo, do 50. godine u proseku kod žena. Kod muškarca još mnogo duže traje, jel da? Muškarci, zdravi muškarci seksualno, potpuno normalni i opremljeni i sa 60 i sa 70 godina. Miloš Obrenović rodio zdravo dete sa 74 godine, kad je bio prognan u Rumuniju, našli mu istoričari, lepa mlada Rumunka Marija, zdravo dete Milan se rodilo. Muškarci, zato kažem, muškarci su ili bludnici ili sejači života. Drugi brak pa opet dete, treći brak pa opet dete, to sam ja kao mlad psihijatar smatrao neodgovornim, ne mislim više tako. Ali želi? Ne, a želi. I on i ona, to je važno reći. Ne slučajno se. Nemojte slučajno, nije dobro ni zatrudnjavati pre braka. Nije dobro zatrudnjavati pre braka. To kod nas dosta često. Neke hrabre žene, ako su hrabri za da jesu, neće pobačaj. On pobegne negde, imao sam prilike pobegne u Ameriku od straha. Muškarci kukavice kad im žene zatrudne, mislim ne u braku, nego ovako, još i teraju na pobačaje. A ima žena, imao sam prilike, hoće da rodi. Volim i dalje volim tu kukavicu koja pobega od mene i hoću dete jer ga volim. Hoću to dete od njega i rodi dete. Pa sad,
rađati i odgajati dete samo sa jednim roditeljem nije baš sjajno. To su isto istraživanja velika. Treba da se uda, pogotovo ako je mlađa. Ono ranije, opet jadne Srpkinje, u prvom ratu, u drugom ratu, ima 25 godina, rodila 2-3 dece s mužem, muž poginu u ratu, gde će u malom mestu nekom da ona ima tek ljubavnika taman posla, ali da ima drugog muža, čak ni to, dragi moji. Mnoge stvari ipak spadaju u neprosvećenost i žao me što to kažem. Srpskog naroda moramo nešto menjati, a ne ovako naglo menjati. Neke stvari moraju postepenije da idu. Ćerka zaljubljena u oca, otac u ćerku, Elektra kompleks, sećate se iz mitova grčkih. Elektra, ćerka Klitemnestre i Agamemnona. I sad, zašto Klitemnestri nije odgovarao taj muž, ne znam, tek našla ljubavnika, Ogista, i zajedno s njime ubili Agamemnona. On je ubio, ali na njen nagovor ubili. Elektra, vezana bila za oca jako, omrzla majku posle toga i nagovorila brata Oresta da ubije majku. Sve li grčki mitovi? To sve je aktuelno. Veliki grčki mitovi, velika stara Grčka, ti filozofi isto, kako šta čita čovek. Heraklita, Parmenida, Empedokla, ne znate ko je bogatiji i danas, to uopšte nije zastarelo. Čitajte ako imate vremena stare grčke filozofe, veliki bili. Naravno, posle toga kajanje, a vidite, kajanje bilo i pri Hrista, pokajao se taj Ogist, taj Orest, brat Klitemnestri, na nagovor Elektre, brat njen rođeni ubije majku. I naravno posle toga je došao do kajanja, ali više nije vredelo. Ćerka zaljubljena u oca, preterana veza ćerke sa ocem, a već i oca za ćerku, pa otac i daje ton. Otac i daje ton, kao što je majka davala ton sinu. Incest, pa su prve zabrane u istoriji čovečanstva, pa to znate gotovo svi. Prve zabrane u najstarijem delu čovečanstva bile su dve. Ubistvo, Kain ubio Avelja, zabrana, da bome, hoće li se ubijati braća međusobno? Hoće. Ubijaju se i danas. Iako je Hristos došao pre 2000 godina da stavi kraj tome. Bilo i pre toga, ne znamo kod nas. Brat brata, to se zna dobro. Ko ti iskopa oči tako duboko? Brat brata, pa i dve sestre nisu baš uvek u nekoj ljubavi velikoj. Brat brata ubija, to je prva zabrana, a druga zabrana je incest. Pa Adam Eva, pa bio incest. Pa je u faraonskoj dinastiji Egipta trajao jako dugo incest. Uglavnom brata i sestre, ne oca i ćerke, brata i sestre. Tako održavali faraonsku liniju dugo. I zamislite čuda, nije bilo degeneracije. I kad sam pitao, sigurno sam i to prošle godine govorio, izvinite, kad sam pitao jednog biologa našeg poznatog, šta bi bilo danas kad bi se sestra i brat rodili dete? On kaže, ako bi genetika jednog i drugog bila potpuno čista, što nije slučaj, dete bi se rodilo zdravo. Pošto genetika nije čista, već sam rekao da je svaki od nas imao u prošlosti, bolje da ne znamo, onda 2 do 3 puta dete degenerisano, bilo kako, fizički, psihički i jedno i drugo. Dobro, dakle nije dobro preterana veza, incesta ponovo ima i u srpskom narodu, ima ga i u Evropi, otac se navaljuje na ćerke, 2 psihologa, neću im reći imena, ugledna u Beogradu, samo time se bave. Ne prođe nekoliko meseci da ne dođe neka, gotovo uvek ispod 20 godina, gde otac
A vidite, po pravilu ti očevi malo popiju, malo više, malo manje, ipak neka savjest, nešto u njima govori da to ne treba da rade, treba i malo nešto. Vidite, alkohol šta može da uradi. Ja nisam antialkoholičar, ali ono što pijan govori, što trezan misli, to pijan govori, to je staro bilo. Uvijek bilo tako. Čak ima običaj nekada da kažem, mada retko, devojke, dopada vam se mladić, možda bi se i udali za njega. Najde da vidite malo u kafani ili u restoranu kako izgleda kad popije. On će i sam to probati, ne morate ga vi terati, a sad naravno i devojke piju. Ženski alkoholizam se širi, da, ali pogledajte malo, tako kad popije, ne da bude pijan, dosta i polupijan da bude, takav će vam biti i u toku braka. I sad imate ono jako mučno. Otac alkoholičar bio, maltretirao majku i ćerku. Ćerka se uda za alkoholičara. Ko kob, neka ne volim tu reč, kao hrišćanin. Nesvesno. Nesvestan izbor partnera, to vam malo pre nisam rekao, ta zakonitost je nesvesna. Pozitivna, rekao sam u kojim slučajevima je pozitivna, negativna u ovim slučajevima, naravno i u slučajevima gde se roditelji nisu slagali, rano se rastavili, deca ostavljena koje kome. Nije dobro, nisu dobre ni prevare u braku. Naročito kad su mladići i devojka u adolescentnom dobu. To sam se nagledao kao psihoterapeut. Čuje ćerka koja ima 15-16 godina da je otac prevario majku. Možda i ranije varao, nije znao, nije ona znala, a možda prvi put tad prevario. To je najgore vreme kad ne treba varati. To isto važi za majku, sad već i žene. To sam u Francuskoj video prvi put. Prevario muž ženu, žena prevarila muža. Pa savjetovalište bračno, pa pita moj psihijatar francuski, pa hoćete li dalje da se varate? Imate 2 dece. Jeste se iz ljubavi uzeli? Jesmo. Pa hoće da se varate dalje? Pa nećemo. Obećavaju da neće. Ali žena, francuska žena, to sam prvi put video. Pa prevario se me, misliš da ja tebe ne mogu da prevarim, a ne znači da brak se raspada. E pa hoće se tako brak nastaviti, da jedan drugoga varaju, nije dobro. Naročito u adolescentnom dobu nije dobro. Sin sazna da je majka prevarila oca. To su traume u adolescentnom dobu. I opet ono isto što sam vam malo pre rekao, devojka, to su sve iz moje prakse pričam, 15-16 godina prvi put čuje da je otac prevario, i jeste prevario, nije samo priča, ona će postati ili kurva, ili će odbijati muškarce dugo, i treća kombinacija bit će lezbejka. Treba paziti, ali nije lako to paziti, to je lako reći. Opet stara jevrejska izreka, dakle ona prva divna, ako ne postanemo bolje, postaćemo gori, a druga, voli me malo, ali dugo. Jao, što je prelepo. Voli me malo, ali dugo. Vidite, zaljubljenost, pričali smo i to ranije, prelepo osjećanje, pa bio sam zaljubljen, naravno ja. To je nešto, vidiš Boga u onom drugom, ne može drugčije biti, nema mana, nema ništa. Našto kad su mladi, tad jeste najjača zaljubljenost. Kad imamo 17, 18, ne mora baš 13, 14, mada i to sad ima, zaljubljeni, pa koliko smo puta slušali, ne od mene, nego ste znali to, ako zaljubljenost ne pređe u ljubav, reči o braku, ona može da pređe u mržnju. I to sudije dobro znaju. Kako su se zaljubljeni bili i kako se omrznu zaljubljeni. Tako da Ilija Šugajev, da li sam njemu prošli put pričao, jedan divan ruski sveštenik, teolog, živ, u Rusiji živi, srednjih godina, sad je valjda i stariji, kod nas je prevedena knjiga jednom za ceo život. Znate šta kaže Ilija Šugajev? Pravoslavni teolog, divan. Ljubav se stiče u braku,
To mi je padalo nekako na pamet i ranije ponekad, ali zamislite tu krilaticu, kako da je nazovem. Ljubav se stiče u braku. I uvijek pričam isto, 14-godišnjak, ali to je tako bilo. Pita babu svoju: babo, jesi ti voljela moga dedu koji je umro? Baba kaže: dete, jednom sam ga vidjela u životu pre braka, a što sam bila duže s njim u braku, sve sam ga više voljela. Da li je to uopšte moguće više? To liči na bajku neku. Pisao sam o dosadi. Pisao sam o dosadi kao egzistencijalnom filozofskom problemu. To je došlo od francuskih filozofa, L'ennui, Sartre i ostali. Dosada kao egzistencijalni, ubijaju se iz dosade ljudi, dosada. Pa onda dosada u profesiji, i to nije dobro nikako. I dosada u braku, naravno, o tome sam najduže pisao. Dosada u braku. Dobro pazimo. Dosada u braku. Bude. Posle, 5 godina, 10 godina braka, bude povremeno i dosadno. A može li se obnoviti brak? Pa obnavlja se brak neprekidno. Treba ga svaki dan obnavljati. Ta ljubav nije više zaljubljenost, ali je prešla u zreliju formu koja se zove ljubav. Pa neguj, brate, ljubav u braku. Šta sve neguješ? Dete, pa cveće, pa psa ili mačku, a što ne neguješ ženu ili žena muža? Jedni i druge, negujte se. Može, pa dosadno bude malo, pa dobro, prorede se seksualni odnosi, a ne treba ih prekidati. Ne treba ih prekidati. Apostol Pavle pred 2000 godina kaže: ne odbijajte se, u drugom prevedu ne zabranjujte se jedan drugom. Ženi dosadilo ti seksualni odnosi, koliko sam imao žena koje su to kao pacijentkinje govorile, ti muškarci samo to misle, da žene posle 50 godina nema više ženskih hormona, a onda preovlađuje muški hormon. I zato uvek iznova pričam: muškarci, pazite dobro kako postupate sa ženama u braku, u srednjim godinama. Žene će vam se osvetiti. Posle 50 godina žena postaje neprijatnija malo. Muški hormon radi, dobija grublji glas, postaje malo grublja inače. To treba paziti, ne mora biti. Da li sam pričao prošle godine, jedna slikarka, 55 godina ima, divno izgleda. Kaže: Bože Jerotiću, šta pričate o hormonima? Valjda seks ide i iz glave, a ne samo iz hormona. Pa ide i iz glave, ali hormoni nemaju žene više. Posle 50 godina nema ženskih hormona, što ne znači da žene nemaju, ne sve, možda čak i manjina, ne znam to, da nemaju želje i za odnosima. Što ne bi imali žene? A muževi tu, a što bi muževi imali ljubavnicu kad su žene do 50. godine bile sa mužem? Nema, niti bio ljubavnik ni ljubavnica. A što ne bi posle 50 godina? Apostol Pavle: ne odbijte se jedan drugom, i tačka. Inače, ako bude dosada, muž će tražiti drugu. Sad počinje sa ženama sve više. Drugu, pa hoće li biti druga bolja, gora, kao ljubavnica? Nije dobro kao ljubavnica. Drugi brak je druga priča. To je ono što sam već rekao. Drugi brak čak bude bolji, jači, a zavole se u drugom braku. Isto. Ali ne više ona usplamtela zaljubljenost koju imamo sa 20 godina, koja je opasna. Tako da sada sve više govore psiholozi: i simpatija se uzimajte. Nemojte zaljubljenost preterano, opasna zaljubljenost, ako ne pređe u ljubav. Simpatija, imajte simpatija jedan za drugoga. I kako onda partneri se nalaze? Duhovno, intelektualno, emotivno, fizički. To sam vam pričao sigurno, 4 principa. Ne može sve 4 komponente nikako da se uklope, nema idealnog braka.
I šta je sad najvažnije? Pa jedan i drugi treba da im bude važno, bar dve od tih 4. Koje treba da znaju i da se dogovore jedan i drugi. Koje od tih 4? Najteže, naravno, sa emocijama. Emocije žena, Boga mi, nisu iste kao kod muškaraca. Opet, one imaju 3 hormona u sebi. 2 ženska i 1 muški. Menstruacije, ovulacija, ženska ćud, to imate kod Njegoša, jel da? Ženska ćud, a to muškarci u braku treba ipak da razumeju. Ima vrlo čudljivih, a ne mora biti ništa zbog toga strašno. Bude razdražljiva malo nekoliko dana, čudljiva, čak ne mora biti ni hormoni u pitanju, ko zna koji razlozi. Emocije žene nisu iste kao emocije muškaraca. A ako se uklope emotivno, taj brak može biti jako dobar. A kad će se uklopiti? Onda kad muškarac otkrije ženu u sebi. Eto vam. Kad muškarac shvati da ima ženu u sebi i ne uplaši se što ima ženu u sebi, da ne bi bio homoseksualac ili nešto tako, nego neguje pa osjećanja, nežnost. Pa ženama treba nežnosti u prvom redu, razumevanje, nežnost, treba i seks, naravno, nije za podcenjivanje. Freud je možda malo precenio značaj seksa, ali nije mnogo precenio. Treba i to da se uklopi ako može, pa ako ne može, uklapaju se druge komponente, pa se ipak i vole i dalje. Ne mora po svaku cenu ni to fizički. Pričao sam vam sigurno da u toku 40 godina moga psihoterapeutskog rada nikad nisam video da je neko poludeo zbog seksualne apstinencije. Nikad. I šta je ovo danas? Nemaju odnose mladi 2-3 meseca i već su uznemireni, traže novog partnera, jer da onaj je već drugi otišao daleko od braka, razume se. To je sve ogromna zabluda i ogromna emotivna nezrelost. Dakle, voli me malo, ali voli me dugo, to je važno reći. Zašto je teško voleti? To sam još ovde zapisao. Zašto je teško voleti? Dakle, zaljubljenost nije ljubav. Jako je predivno, osjećanje, govora nema, ali nije ljubav. Tako nam je lako da govorimo ljubav, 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 sveštenici, religiozni ljudi, ljubav. A gde sam držao predavanje pre nekoliko meseci, negde u unutrašnjosti, rekli su mi, govorite samo šta je ljubav. A sad, izvinite, i sad vas ja gnjavim preko vremena, sat jedan sam govorio šta je ljubav, verujte, bez papira, bez ničega. Komplikovano, jako. Da li je to bilo nekad komplikovano? Pa jesu li se naše babe, prababe, čukun babe i čukun dedovi voleli? Ajde sad to. Pa gde su se voleli? To su roditelji, već sam rekao, udešavali brak, uspešno, u toku braka, pa tako, neki su se zavoleli u toku braka, divno, drugi baš i nisu. Ljubav. Šta je bila ljubav pre 100 godina, na primer? Pa imamo literaturu, pa stara literatura i pre Hrista, pa bilo, pa Romeo i Julije su uvek postojali negde, ali to je ostalo u literaturi, Romeo i Julija. I vidite, još i tragična ljubav, Romeo i Julije. Da li je ljubav tragična? Ume da bude neka tragična ljubav. Tačno tako. Šta je ljubav? Komplikovano. Zašto je teško voleti? Šta sam napisao? Nije bilo ljubavi roditelja međusobno. To je najmučnije. Naravno, opet neću da vas opterećujem pa da kažete Jerotić još nas i plaši. Srećom da vam nisam mnogo govorio o prenatalnom dobu, a prenatalni psiholozi kažu da fetus sve pamti. I dobro i rđavo, šta se s majkom dešava u toku. Naravno da i muž važan, ne samo ona. Ima hrabri žena, zatrudni, hoće da zatrudni, ta je simpatična, ne mora ništa. Čak i ne računa na brak. Zatrudni, hoće dete i tačka.
Kad se roditelji nisu dovoljno voleli ili nisu se uopšte voleli ili se svađali, a kako ćeš onda, ako se međusobno svađaju roditelji, mislite da mogu da vole dete? Ne verujem. Mada sam malo pre rekao, majka, žena, ne, taj muž takav je, ne zanima me mnogo muž, onda dete, sin, libido, rekao sam vam, 38 godina žena ima i ima seksualnih želja, a nema seksualnih odnosa. A šta će da radi sa energijom libida? Pa na dete. Ili na decu, naravno kad je više dece mnogo bolje. A tek jedinac, pa jedinac sin. Tako da su mnogi postajali, ne mnogi, homoseksualci. Freud je i tu malo preterao, on nije verovao da postoji urođeni homoseksualizam, nego je stečen. Ali pazite, sad Amerika menja ono što je pre toga dugo govorila. Neki procenat mali, po nekima američkim naučnicima ranije, 5 do 7 ili 7 do 9% rođeni kao budući homoseksualci. I zato sam rekao, dragi Srbi, nemojte, pustite ovo i gej parade, sve drugo, pustite. To je samo strah u nama samima da ne postanemo takvi, ništa drugo. Parada ponosa, vi znate, to je engleski izraz, pride. To nemojte slučajno, molim vas to, Srbi pronašli da homoseksualci zovu svoju paradu ponosa. Izraz engleski odavno i svuda u svetu se tako zove. Jes malo neobično, šta se biti sad to ponos neki, ali zvali su ponos jer su bili proganjani. Homoseksualci su bili surovo proganjani i od crkve i inače od države vekovima, a bilo uvek homoseksualaca, to neću da vas ubeđujem. Od Vavilona i Sumerije do danas uvek bilo. Sad američka, malte ne svi su tako rođeni, nije tako. A Freud je opet drugu imao krajnost, stečeni homoseksualci. Kako stečeni? Opet jedne majke, majka, sin, budući homoseksualac. Komplikovano, homoseksualizam je posebna tema. Dakle, nije bilo dovoljno ljubavi, pa onda nema ni kod dece kad odrastu u ljubavi. Drugo, ljubav je bila ambivalentna, znači dvosmislena, dvokratna, a mi svi nosimo u sebi tu ambivalenciju. Nosimo u sebi dobro zlo, nosimo u sebi suprotne težnje, raznorazne suprotne težnje, a onda vidite sada neće ni da se uzimaju. To moram da vam kažem ipak, izbor partnera. Pre dosta godina kad sam bio u Francuskoj, pitam moga profesora psihijatrije kako je u Francuskoj sa brakom. Pazite, to je bilo pre mnogo godina. On kaže, oko 30% tada u Francuskoj nema braka. Pa, kako žive? Pa, on ima stan, ona ima stan. On ima zaposlenje, ona ima zaposlenje. I lepo 2 puta nedeljno se viđaju kao ljubavnici, idu u pozorište, bioskop, posle u krevet, rodi se ima mrčno dete, milina jedna. Pitam ga, pa kako funkcioniše to? Kaže, daleko bolje nego brak. Naravno da on nije bio pristalica takvih, pod znacima navoda, brakova, to kod nas takođe počinje. Ali ne zato što on i ona imaju zaposlenje ili imaju stan, iz mnogo drugih razloga, pa tako idu godinama zajedno, bez braka, što nije dobro ni sa hrišćanske tačke gledišta, ni sa psihološke. Imao sam primere, idu 5, 6, 7 godina zajedno i uzmu se, posle nekoliko meseci se rastave. I onda koliko treba da se ide pre braka, to su me isto pitali mnogo puta, pa rekao mora da se dogovore koliko će da idu. Ne treba suviše dugo, neće valjati, a ni suviše kratko.
Loši brakovi su često bili posljedica kratke veze, ili zaljubljenost ili ko zna još koji razlog. Idu nekoliko mjeseci i ubeđeni da je to pravi partner. Nije pravi partner. Da ima još nešto zašto je teško voliti? Da, to je treće i možda i najvažnije. Čovjek ne voli samog sebe. Da li ljudi vole sebe? I to sam jedno predavanje držao, ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe. Kako to izgleda jednostavno, jer da, još Stari Zavet. I Hristos to ponavlja u Novom Zavetu. Da li ljudi vole sebe? Psiholozi su došli do zaključka da sebični ljudi ne vole sebe. Odavno. Mislim da su u pravu. Sebični ljudi ne vole sebe. A dobro, koga da volim? I Stari i Novi Zavet kaže ljubi Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom, a onda voli bližnjega svoga. Koga da volim u bližnjemu ako ne Boga u njemu? Pa ne mogu da volim majmuna u njemu kao poreklo, jel da? Što bi to voleo? Treba znati šta volim u drugom, zato vam nisam slučajno rekao da u zaljubljenosti vidimo Boga u drugom. Nisam vam slučajno to rekao. Ali treba otkrivati Boga neprekidno, svi ga nosimo u sebi. A što ne bi brakovi postali i jači, to je opet ono u toku trajanja braka. Što ne bi postajali jači? A postaju jači i preko vere. Dolaze do religioznog bića u sebi, pa čak i onaj drugi ako nije religiozan, postaće jer je voljen od religioznog. Apostol Pavle ništa nije imao protiv da se hrišćani žene i udaju za mnogobošce pred 2000 godina. Pa je rekao, ako ste stvarno hrišćanin, hrišćanka i volite onog drugog i taj će postati to. To važi i sada. Pa bilo je tu brakova, komunista, ne znam, misli da je ateista, to je isto, samo umišlja da je ateista, da li uopšte ima ateista, veliko pitanje. Umišlja da je ateista, a ona religiozna, to smo isto pitali. Da li može ateista da se ženi ili ona ili on sa partnerom koji to nije? Ako se vole, bit će jače. Niti će on biti do kraja ateista, ako je ona religiozna, ili obratno, ili će biti jedan i drugi mlaki hrišćani. Ima i to koliko hoćete, pa onda ostavljaju decu, to već u Evropi davno bilo, da se sami odluče. To nemojte me pitati, kao hrišćani mislim da treba krštenje. Uverenje hrišćana da se dobija anđeo čuvar. Sad, verovali, ne verovali. Dobija se anđeo čuvar i treba dete krstiti unutar prve godine, ranije je bilo čak 40 dana. A šta ako se ne krsti dete, to niko nije znao da odgovori, pa hoće ići u pakao dete, a to je bilo stotinama godina trajalo. Jako su pazili roditelji i bolesno dete, što prekrstiti. A šta ako je nekršteno, kuće da ide to dete, niko ne zna da odgovori, a naravno kad se kaže u pakao, ne. Onda zašto? Dobro, unutar prve godine treba krstiti dete. Šta će posle biti, zavisi od roditelja, koliko su oni religiozni ili kasnije ako su se krstili kao odrasli, koliko će u sebi sami negovati dalje tog hrišćanina u sebi. Krštenje nije magija, a magijsko u nama je prastari sloj. To je paganski sloj, politeistički. Naučnici kažu, ne slažu se svi, da je od početka čoveka postojala magija i mistika. Pa je magija lagano se razvijala u nauku, a mistika u religiju. To se meni lično dopada. Magija i mistika. Magija je odnos prema prirodi. A ko je stvorio prirodu?
Pitanje je da je Bog ili ko je stvorio prirodu, opet isto, tvorac ili slučaj. A eto vam i to, tvorac ili slučaj. Ustade jedan profesor filozofije pre 2-3 godine u Smederevu baš, kaže ima i treće, doktore Jerotić. Šta je treće? Nema ni početka ni kraja. Učutao sam, okrene malo grčke filozofe posle toga i oni to kažu, ne svi, nema ni početka ni kraja. Bog, naravno ne kažu da nema Boga, ti koji to kažu, ali kažu Bog nema početka ni kraja, a onda nema ni stvaranju, kao i sada. Zemlja neće trajati uvek, naravno ne plašim ni sebe ni vas. To kažu i naučnici, ateisti, ne može trajati zemlja večno. Ali Bog je dao čoveku slobodu da može i da uništi zemlju ako hoće. To je malo za pravoslavne šokantno kad se kaže, ali čuo sam i od naših uglednih teologa, a i u Evropi sam to čuo od uglednih teologa, rimokatolika, protestanata, Bog se neće mešati ako čovek hoće da uništi planetu. Nemojte previše se plašite i trzate. Bog je dao čoveku Isusa Hrista i dao je slobodu. Ako hoćemo da uništimo planetu, onda ne volimo sebe. Opet ono isto. Ne volimo sebe. A na putu smo negde. I završavam, nisam bio nikad ni u jednoj partiji, Bog me spasao od toga. Sad kad bi imao 30 godina, ušao bi u partiju zelenih. Ekolozi. Jedino što se može još spasti, ako se može spasti, to je ekologija koja se brine za spas planete, ništa drugo. Izvinite za dužinu, hvala.